tako misliti. I zato im je baš vino. Ovo ga bih ja zabranila. Da mi je videti tog vajnog pisca, pa taj sigurno neće ići u lektiru. Ovde se otvara napadi škola, kuće, odrasli. I ti tvrdiš da je sve tako, jeli? Da, tako nekako. Sram te bilo. Ma, nego da vidite šta je mene danas trefilo. Prelazimo na moj slučaj broj... Ko je bio? Broj 2! Evo ga samo što nije! Pa pomoć ljudi! Izmati peku! Dakle, pa što se ne... I krajnje je vreme da se ozbiljiš i pomogaš svoje majice, to je jasno? Nema više hvatanja zjava. Ja sam bratac, si ga moj što sebe traži. Što braće, što se stara? Pa bit će i kod vas, komšije, paša traži. Neće! Joja, vidi ga što je sladak ko šećer, mali. Lutkica. Aj, ne, ženi suptile. Ima rogu pijanist, 100%. Jeste. Vrlo napredna beba, 3,5 kilograma, a ide je bila mnogo, mnogo manja u tom periodu. Ako komšija bolje da ja će živ bio velim porad. Yes. Dajte da ga ajde malko pridržim. Ti? Pa ti ispustiš taka nespretna, ni govora. Bubo koji da hoćeš da inficiraš bebu, završim u bolnici. Možeš prvo oprati ruke i staviti gazu preko usta, pa jesam te tako učila, zaista. Pobogu, majko. Uostalom, neću joj ni piknuti. Bebe i onako nisu ništa. A Ida, dušo, pa kako se ti izražavaš? Joj, joj, majko je popušta, ali ja ću preduzeti već drastičnije mere povodom njenog odrastanja. Pa, poznata su dva principa odrastanja. I tu se javlja suštinsko pitanje. Da li lomiti volju i suzbijati nagone, ili sve to kanalizovati cijenićeg kadra gocema gdje nejeli potencijalno? Pa to i ja govorim, profesorice. Treba decu stavljati dole da kleče na kukuruzu. Pa iši, pa ti sam tako. Oj, pa nemoj pa šta ne može raditi? Nemoj, treba se nešto prepustiti. Evo, na primjer, prvi ja. Baš ti. Samo kad će on nešto da preduzme, sad se setio. Jeste li videli šta mi znađe? Samo šta me gledaš tako? Pokazat ću ja njima kad budem postala poznata. I su ovo! Vidjet će oni. Neće se